Mi smo od ranog jutra na podu, a šta ima kod vas? Ja pravim doručak. Ne, gdje si baš dobro. Možda danas započeti jutarnja kafa live ranije, zato što sam već spremna, faktički. Ne znam. Ili što da radim? Ma da. Znači, ja ne mogu da se razbudim, ja sam danas... Jako poslana. Znači, ljudi, ja sam danas preumorna i nenaspavana i fakt ne mogu vlogovat. Mislim, ne mogu, prođem dan. Ništa radila, nisam. Ovo jedna učenica otkazala čas jedina koju sam imala danas. Miđa ga s grčevima cijeli dan. Te uspava, te probudi se, nahrani, presvuci, uspava, nahrani, presvuci, uspava. I pored toga, ja u dani kad sam nenaspavna imam bukvalno simptome posle porođenja depresije. Ali sutra kad se naspala nije ima ništa od toga, tako da nije posle porođena depresija. Ali znači, bukvalno sam nikakva. Kao da mi je neka težina. I tu nisam ja nešto da se nisam naspala. Ja sam spavala, ali... Jedno buđenje više nego obično. I zato ne sad ovako, bukvalno sam nikakva. I Miđa se budi sve dok je nisam stavila u kokon da spava. Evo u kokon. Spava normalno, ako je samo onako na ravan krevet staviš, op, dramica. Ne znam, tako ljudi moj. Htio sam danas preko dana odspati, onda sam shvatila da će mi to biti greška, onda ću onda poremetim totalan ritam spavanja. Tako da sam odlučila da to ne radim, nego da odspavam noćas, odim ranije već tipa u 8. Tako da sad samo sjedim, odmaram. Odam neke videe. I to znači za par sati idem spavat, tako da ja se izvinjam što je ovog kratak, ne možu buraz. Svaki dan biti ono tipa kadr stići, uteći i na strašnom mjestu postajati. Tako da vidimo se u sutrašnjem vlogmasu.